Da se vidimo broću GTA trku, ja sam Luka Full i sa nama je... Jalej! I danas ćemo raditi mafijašku trku sa ovim karumama blendirami. Ko jači, moj ili tvoj? Ja mislim da je moj, pa vidi brzinu, ide zlata karuma, brate. Zlata je brza boja, zlato je brza boja. Ne mome se bavar, prito fer. Jeste, pa zlato je brže, ta, mislim, lakše. Šta ti imaš, bakarni auto, a? Nije moj srebro, ali crno srebro. Crno srebro, a čekaj da mi idemo, šta je ovo? Ne znam, pravi kalu te buka mi već. Obre, ovo! Ima rupa dole negde. Ozbiljno, treba što dešavate. Ja ne znam, ovo je neki veliki skok, nešto sad treba bude. Okej, okej. Kabum! A, dobro, dobro. Koliko si? Ja sam malo ispred fora tebe, vidim te na mini mapi. Ja vidim ja tebe, ovom ispred mene. A ne, pogledao sam pozadi! Iskucao sam. Nećeš, beži s moje guzice, osjećate. Osjećate, beži. Imaš one linice, e, to. Hvala, kroz fokne. To je bilo sve planirano, nikom sam ga razvala točka zbog razloga. Paj sad. Brzina, sire! Ne! Jajaro! No! Bacio me! Shit! Ajoj, si ti kako si kolupe napravio? Vidio sam, marš! Ajmo, sad brzina, karuma, ajmo moja. Au, Luka ima jedan neki ogromni skok i gleda, čuvaj se, da. Ne letim, au! Ja ne znam koliko sam kruga stavio. Ja nemam pojma, ja mislim da nema krugova, mislim da je samo ravno trka. Okej. Jurbe! Čekaj, blizu sam tebe, mislim, ne baš... Ne, o, brate, ovaj kurva ne može driftuje ni malo! Kako, brate, ima vuču na sve četiri, ne znam kako misliš da driftaš. Te, bro, ja skrenem i ide sporio od žabe, je. Ne, znaš koja je najveća fora, kad radim trke ili tako nešto, ja ovako ustanem, dignem se, znaš, iz stolice, k'o da mi ide brže, i onda ispanem iz facecama. Znaš ono kada, to ja radim. Stisneš jače drže da ideš brže, to. E, ba, to. Ne, dobro. Ne, dobro. Milimetarski. O, džokane. Znaš kako si bio kotrljen? Ne, Luka. Yes! Brzino! Čast ću da me sjebeš! Jojaro! Ne, dolazim, ne brisi. Čekaj, gdje je ovdje kraj? Izgleda ima više ovih krugova. Nemam pojma, ja samo idem pravo! I opa, kroz rupicu to! Čekaj, da uzmemo kapicu za aerodinamiku! Udri sada, bajo! Idemo! Skok! A, preko arene, what the fuck? What? Preko arene! Oće igramo tenis! Kaki tenis, bre, gledamo Floyda i McGregora! Može! Čekaj, ti si iza mene, jop, ti si iza mene i to baš blizu mene! Ećeš preko mene, znao sam. O, malo mi zasiskalo, znaš kako si prešao mene, glupo! Iskreno, ti si meni nestao neku. Da, ej, ti si meni nestao, kroz mene si prošao. Eto! Kroz svemir i budućnost i prošlost. Čekaj, ovdje nismo bilo, tako? Ne, ovo izgleda još uvijek trka. Opa, gdje ćeš, a? Hoćeš u Dunav? Au. Ne! Jojaro! Boost, leti! Jojero mala! Nemo lepo se ispravim, e dobre, e tako. Ajmo kumice, prebacujte brzine, brže! Ima tamo još da se leti tako da čuvaj se! O bože! Ojoj! Ovo nije baš neki najlepši skok koji smo imali sada. Mi debeli i ovo skakanje u ovim kurumama to ne ide. Ja moram sećam kilo slanine sa sebe da bi išao brže. Čekaj, ovo ste još uvijek prvi... Još uvijek da, još uvijek se vrtimo. Oh, what the fuck, mislio sam da sam propao kroz zemlju nekako. Luka, idemo još jedan super jump! Leti! Ajde, uhvati više onu traku, onu belu, šta god da ufatiš, samo ufati to! To zove moj prah iza mene. Prah, evo ga. Ti stači iza mene, no! Ne, leprša! Leprša, sine, leprša ti, a? No! Yes! Ne, ti si dobio sad ovaj nitro. Nisam još, aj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 
Ne znam, i za neku broda moram naći... Ovdje je kraj, ovdje je kraj! Ne, sakne! Tu radit ću jednu foru, ako ovo uspe, ja sam kralj! Ne! Kaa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 
daj tip my fedora to di svin, ja dajem ovu pobedu sebi jer sam ja pobedio, opa vidi ovu kapicu, a to je brzina. Djokane, dobio sam 6000 na tebe. Ja sam 5000 skoro. 5000, slab si. Zasipio je pobednik. Ok ljudi, druga trka, vozimo se po ovim mokrim stazama sa zentornima. Jako je mokro i klizao. I nisam uspio turbo start. Sad ću da kasnim. Kako sam ja uspio? Uiii. Fuck! Znaš koliko sam ja mislio, znaš koliko sam ja mislio da ćemo izleteti oboje. Takođe! Brate, dobio sam slipstream, znaš ono ubrzanje i mokro i krivina i auto samo pšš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 š
auto, auto po vodi. Auto, e tako je bre, za torno po vodi. Ok, ajde desno ti ide. Za torno po vodi, ajkulica. E, može da. Idem i ja. Ne! Ispo sam! E, me zajebavaš. E, me zajebavaš da sam tako lako prestigao čoveka. Da, evo, brate, znaš koliko sam ispo glup? Znaš koliko sam ja ispo glup? Ja umislio kliknem ctrl, ja klikćem shift i samo auto ovako spreda udari, brate, u zemlju. Uff, dobro je, nisi toliko daleko, tako da mogu ti stignem. Kako nisam bre, vidio ovu brzinu, vidio. Opa, opa, ou, ou. Dobre, sve okej. Ojsa, ojsa. Klizi auto. Zajepa na bro, mapa bro, luka bro. Veoma, po kanjonima, šta si očekivao? Po kanjoni, čudi kanjoni bre, neki bro, ovih dana. Veoma, op, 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 op. Dobre. E da, ljudi, ako malo secka GTA, nisam ja kriv, to je Fraps kriv. Jer DX Story ne radi. Te bro. Ju! A ne, ne! Šta bi? Ne znaš, izgubio sam balac nekako. Video sam da si mi udario guzu. Ajajaj. Op, op, op. O ne, tamo da te stignem. Djokane. O, onako ako loše mjesto. Pa mislim, nije baš, ovdje možeš lako, ono prestigneš. Si nisam bio poletao i ja... Jap, jap. Kroz kanjon moraču, fora. Osjeća ko ono lopto, brate, u topu. Uik. Da, u onim igrama da baciš samo lopticu da ide okolo. Ej, znaš koliko sam iskutilio sad ja? Ko jaje. Evo, leži na paški. Zašto? E, a ne znam šta je, od kada smo počeli ponovo da radimo facecam, zaboravim svaki put pop filter da namestim. Misli, smotan. Bukvalno. Evo kako. Zato ja imam onaj Infinity pop filter. Da, čarapu. Čarapu, ali nije čarapu, imam samo Infinity. Moram ja da kupim te, ali brate, fora 100 dinara plus isporuka 100 dinara. Ne, hvala. A ne mogu nigde nađi u prodavnici. Ma umeš sundjer, brate, oni za brisanje table i eto. A nije baš to, to je. Čarapu ću staviti, majke. Ne, pa čarapu, kaže. Brate, pogledam levo u facecam i sve se isprevrćem. I sve u dupe ode. Znaš li koliko si sad isprevrne? A ovo je nevarovatno. Kako sam ispred tebe, brate, imao sam dva ova udara. Jedno kad sam... A da. A to što sam se vratio bio u onom topu. Ovom šago daje, ono, rupetine. Sad sam blizu. Da, vidim te iza. Kako zove, bio sam se usporio kad sam namještao pop filter i bio sam se usporio sada ovo dok sam jeo govna. Pogledao. Okej, sad ću stignem taman. Ja moram da dodam one booster, brate, ne mogu stignem na booster. Ja sam uzao booster i ovo prvi krug, da, ovdje je kraj prvog kruga, da znaš. Koliko ima krugo? Dva, ovo je zadnji. Da, okej. Obej, piše ti gore, obej. Obej. Obej, bitch! Uiiiim! Brzina mi je vrlina! Šut bolan, sad će doći stigne, ne brojim se ništa. Nećeš, nema više vode, znaš. Ozbilj? Osušao se. A, da, da, da. Sunce! Sunce! Sad ću ja levo da cepam. Boom! Znaš što mislim da sam čuo čašu kod tebe kako se spušite ili tako nešto. I vidim Tanje tamo napio. E, Tanje moguće. Nećemo puta propadnemo, jooo! Znaš kako ide, znaš kako cepam sine, tebi, ti nisi jasan sebi. Ko dobro jutro! Ko dobro jutro, naleba, onaj topli jutro. Naleba, ooo, sa boksetskim rukavicama, ali tako? Op, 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 preko ovoga. Op, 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 je lagano, za sad ide iz meni sve, lagano. Ja ovo radim veoma profesionalno, ko da sam, ko da igram već 3 godine ovu igricu. Što je veoma moguće. Ajde, dolazim sa reći, sjebem oko ovog topa. Sjebi se, Djokane, sjebi se, daj mi pobjedu. Daj mi pobjedu. Ne može! Moraj! Ne dam se ja! Moraš, Djokane!
Dodo, deseta brzina, idemo! Deseta brzina. E, a iz prvog lica, vrati, to davno nisam fora vozio. Ja to ne mogu. Ne, neću iz prvog lica. To, ne misliš... Ono, 10 puta samo propadneš, bukvalno. Bukvalno, vrati, ne vidim pola mape. Još u ovim tunelima i ovim skokovima... Nije najbolje. Da ti kažem, pogotovo ovim tubama, brate. Jao, brate! Na što piše na tablicama? Sa tvojim? O, da. Šta? Ojoj. Pogodi. Nemam pojim. Staro ime. Ne znam da kažem čega jer će Argentinas da poludi. Okej, okay, lol. Da kažemo, da kažemo full monitor. Full monitor. To neću sklanjam, nek se jebe Argentinac. Opa, op, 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 op. Ja imam neku bolost nešto, 4-8 nešto. A dobro, ja imam kostom. A nema šanse da stane full burazeri na ovoj tablici, znači, nem što su malečne, nem što je ime, brate, 5 km pora. Bukvalo, bukvalo. Au, ne, ti si kukaj, da, ovako nešto! Kako nije bio svestan, ja kažemo, stavimo cvaje ovako brzo i kažemo, pobaj. Će biti fail! Će biti fail! Da, da, da! A imaš još 17 sekundi, šta me zajebavaš, ja mislim bit će čovjek DNF. Nije, nema pojma. Djokane, izgubio si dve trke zaredom, ja mislim da treba da uradiš neki izazov. Koji dve tri izazov? Pojedi limon, sa korom! Tan, tan, tan! Boj, nisi igrao GTA 50, ja mislim čak. E, ja, zadnji put kad smo snimili klip, tad sam igrao GTA. Tako je, dakle, ja mislim ako ima to celo leto. Pa da, mali odmor od GTA, igrali smo dosta Minecrafta, sad ćemo malo uključimo GTA, ako vam se sviđa GTA i ako želite još epizoda GTA, naravno ostavite like i napišite vam u komentarima, sabujte se na kanal, mnogo bi značilo i hvala vam puno što ste gledali do kraja i poz! Ćaos!